Pozdrav svima iz Tuzle u vezi ovog slučaja koji je šokirao sve, pa i mene. Naime, ja sam govorio i u podcastu da je trenutno kod ljudi jako puno aktivno agresivne energije, pogotovo u ratobornom Ariesu, Mars, tijelo, body, ovo ono, Rahu, obsesija, reptilske energije trenutno sada tu vladaju kod većine ljudi. Puno je agresivnog Marsa aktivno. Nažalost, uz Jupiter koji sve to ekspandira, ovaj slučaj koji je šokirao sve je samo jedan u nizu izgleda ovakvih dešavanja. Dakle, ljudi su ušli u neko stanje kolektivnog ludila gdje većinom kada krenu u neko zlo ne znaju da prestanu na vrijeme, niti da sebe zaustave od vlastitog zla, nego ga ekspandiraju na više i više. Dakle, ja sam pozvao na trezvenost ljudi, prateći ove tranzite, da vidimo šta se tu dešava u realnosti. Po principu kako gore, tako dole, vede nam puno toga otkrivaju. Prirodni način za rješavanje konflikta je diplomatija, dogovor, razgovor. Međutim, ljudi sa visokom sviješću mogu da prevaziđu te negativne frekvencije, negativne misli. A ono što je potrebno uraditi je kontrolisati samog sebe. Dakle, studirati samog sebe, studirati svoju karmu, svoj život. Bitno je napustiti ovaj svijet u smislu da ostaneš upamćen po dobrom, da se za tebe na kraju kaže bio je dobar čovjek, uradio je dobro to i to, a ne otišao je kao ubica, narkoman, diler i nasilnik. Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi slučaj koji se desio u petak 11.8. u Gradačcu u Bosni i Hercegovini. Naime, tu je u jednom događaju koji je potresao celu Bosnu i Hercegovinu, a ne samo Gradačac, stradala je Niza Hećimović, zvana Niza. Svi su bili prosto zaprepašćeni načinom na koji je ona nastradala. Svi su se bavili do detalja kako je došlo do toga i na koji je način izvršena egzekucija od strane njenog nevenčanog supruga. A niko se zapravo nije ni zapitao ko je ta devojka i ko je bila Niza Hećimović. Ne znamo ni kad je rođena, ne znamo ni ko su njeni roditelji. Znamo samo da je radila u jednoj fabrici ženske garderobe u Gradačcu i da je bila dobar radnik. Također svi govore kako je Nizima bila prelepa. Novinari iz čitavog regiona su bili u Gradačcu, svi pišu o tom događaju, a niko nije stavio godinu njenog rođenja. Mi zapravo ne znamo koliko je ona imala godina u trenutku ubistva. Pa zato, dragi prijatelji, ako slučajno znate kada je rođena, napišite mi to u vašim komentarima, jer živo me zanima. Također, mi ne znamo iz kakve je ona porodice. Da li je ona iz siromašne porodice, da li je imala srećno detinjstvo sa mamom i tatom, ili nije imala srećno detinjstvo, ili je možda bila dete samohrane majke, jer vidim da se otac nigde ne spominje u ovoj strašnoj priči. S obzirom da ne znamo datum njenog rođenja, a po izgledu kako meni izgleda i po nekom iskustvu koje imam kakvo tako sa ženama, ja bih rekao da ona ima otprilike 37 godina. Možda ja grešim, ali to je neka moja procena. Gledajući njene fotografije došao sam do jednog svog ličnog zaključka da je ova mlada i lepa žena negde u dubini svoje duše bila nesrećna. To se vidi u njenim očima na svakoj njenoj fotografiji. Koliko god da je nasmejana i koliko god da pokuša da sebe predstavi srećnom, iz njenih očiju se očitavala tuga.
I to nije vezano samo za period od kada je bila u vanbračnoj zajednici sa svojim emotivnim partnerom, to je na svim njenim fotografijama, znači i iz ranijeg perioda. Niza je zapravo devojka koja, kako bih ja rekao, u jednom malom mestu mora biti primećena. I ona je sigurno imala neku dugu vezu iz koje je izvukla neko neprijatno iskustvo. Da li joj je bilo slomljeno srce, da li je možda patila godinama posle mogućeg raskida iz te veze, jer ja lično smatram da devojka takvog izgleda kada je bila u mlađim godinama morala je da ima emotivnog partnera. A ona i deluje kao neko kome su emocije uvek bile na prvom mestu. Romantična duša. Ona koja uvek veruje u ljubav. Međutim, iako je Niza bila prelepa, imam utisak kao da nije sebe dovoljno smatrala lepom i kao da nije bila zadovoljna svojim izgledom. I bez obzira što je na tim fotografijama ona super sređena, onako našminkana, ono u top izdanju, nekako se vidi jedna doza duboke nesigurnosti koja je izbijala iz ove žene. Ona se nekako plašila nečega. Najverovatnije bojala se napuštanja i samoće. I sebe je izgleda smatrala manje vrednom. Moguće zbog te neke nesrećne ljubavi i brodoloma u jednom periodu života na emotivnom planu. E sada, ovo je moje lično razmišljanje i zapažanje i neka mi neko ne zameri ako to nije bilo tako. A opet, sa druge strane, nijedna devojka koja ima dozu sigurnosti u sebe nikad ne bi bila u vezi sa jednom takvom bitangom kakva je zapravo i bio njen emotivni partner. Nermin Sulejmanović, čovek o kome malte ne znamo sve i koga se svi gnušamo. Nermin je rođen 10. februara 1988. godine u Gradačcu. Tačnije, odrastao je u naselju Mionica 3, bio je sin jedinac svojih roditelja, majka mu je umrla dok je bio jako mlad, a sa ocem i nije bio u nekim dobrim odnosima, malte ne od svog najranijeg, ne detinjstva, nego od svoje najranije mladosti. Nermin vrlo rano ulazi u kriminalne vode. Bavi se u početku sitnim dilovanjem marihuane i heroina, druži se sa momcima iz kriminogene sredine. Od svoje 15. godine ide u teretanu da bi izgledao što opasnije, da bi bio pun mišića, jer je hteo da izgleda kao Conan. I maštao je o tome da jednog dana postane prvak sveta u bodybuildingu. Redovni odlasci u teretane nisu sprečili ovog mladića da se bavi kriminogenim aktivnostima. Zbog toga je više puta i privođen, a i hapšen od strane policije. Najpoznatija akcija u kojoj je Nermin pao, to je bila jedna opsežna akcija hrvatskog MUP-a zvana Nikita, gdje je praćena grupa momaka iz Hrvatske i kada su uhapšeni, u toj grupi je bio i jedan Albanac, a bogami i dva momka iz Bosne i Hercegovine. Jedan od njih je bio i Nermin Sulejmanović. U toj čuvenoj akciji Nikita, Nermin Sulejmanović je bio terećen da je sa područja Kosova i Metohije organizovao, znači bio deo organizacije u stvari, koja je prebacivala narkotike za Hrvatsku, a odatle za ostale delove Evrope. Međutim, ja nigdje nisam pročitao da je Nermin Sulejmanović dobio neku vremensku kaznu za ovo krivično delo. Protiv njega se samo vodio postupak. Šta je najčudnije u toj priči oko Nerminove kriminalne aktivnosti? Najčudnije je, znači, jer nema presude za izvršeno krivično delo, a bogami po hrvatskim, a i bosanskim zakonima te kazne i nisu baš tako male. Međutim, Nermin ima agresivnu prirodu
ima veliku snagu, jer kao što sam rekao, bavi se bodybuildingom i on je tu agresivnost koju je imao u sebi iskalio na jednog pripadnika policije. Zapravo, pretukao je jednog policajca i protiv njega se vodio krivični postupak za nasilničko ponašanje prema ovlašćenom službenom licu. Nermin je inače imao patološku mržnju prema policiji. Zašto? Najverovatnije sebe smatrao opasnim momkom i mafijašom. Moj savjet za sve ljude koji imaju taj naboj da se prse, da tijelo, kao ovo, ono, gledaj koliko sam jak. Ako si jak, onda budi čovjek. Bavi se odbranom slabijih, a ne agresijom i ubijanjem, to nipošto. Potrebno je riješiti dogovorom sve na ljudski način, a ne da se ponašamo kao životinje i gorile koje ne mogu svoj bijes da kontrolišu. Znači, ako imaš puno planeta u Ariasu, body, ovo, ono, hrabrost, testosteron, te gorila frekvencije, onda budi zaštitnik. Zaštiti djecu, zaštiti žene, a ne da maltretiraš, udaraš i ubijaš žene. Znači, to je zadnji kalibar, to nigdje u univerzumu ne postoji, samo ovdje među takvim debilima, među nama ljudima. A čovjek je modifikovani homo erectus u homo sapiensa, dakle naprednija vrsta od životinja. Međutim, po ovakvim slučajevima mi vidimo da su mnogi još na nivou životinje ili čak ispod. Dakle, ovako nešto nema ni u čoporu lavova, ni tigrova, ni zmija čak. I tamo se zna neki red u životinskom smislu, a pogledaj šta ljudi rade danas. Ja lično ne mogu da razumem osobe i lica koja imaju patološku mržnju prema policiji, čak i pod uslovom da se bave kriminalom. Svaki kriminalac koji drži do sebe gleda da koliko toliko ima neke normalne odnose sa policijom, jer to je nepisano pravilo, još samo fali da treba da počne da ide ulicom i da tuče pozornike i pripadnike interventne policije. Prosto ne uklapa mi se tu Nermin kao neko ko je pripadnik neke organizovane kriminalne grupe. Nermin mi se ne uklapa, znači, u tu kriminogenu strukturu pravog onog mafijaša. I deluje mi kao neko ko je u ranoj mladosti bio možda maltretiran od strane pripadnika policije, pa ima sada neki gnev i bes prema njima. Ali svejedno, ovaj momak je uvek pokušavao da bude u nekim organizovanim kriminalnim grupacijama. I u jednoj velikoj akciji bosanske policije biva uhapšen u Tuzli Nermin Sulejmanović 2016. godine zbog organizovane trgovine narkoticima i oružjem. U ovoj akciji je uhapšeno 14 mladića. Protiv Nermina Sulejmanovića je vođen krivični postupak, ali generalno nikad mu nije presuđeno. Čak šta više, Nermin Sulejmanović se javno hvalio preko društvenih mreža da su ti postupci zastareli. E sada, koje je to neke tajne možda vezice imao Nermin Sulejmanović ili je imao stvarno neku veliku sreću koja je bila talija maltene kao kod taličnog Toma i pratila je ovog mladića kroz taj njegov kriminalni život, prosto je neshvatljiva. Nermin Sulejmanović se, pored kriminala, aktivno bavi bodybuildingom. U svom mestu, Gradašcu, važio je za ne samo poznatog bodybuildera, nego i vlasnika, odnosno suvlasnika jedne teretane, bar je on to tako pričao, i važio je za jednog od boljih fitness trenera. I išao je i na raznorazna takmičenja po tim kategorijama iz ovog sporta i osvajao je, bogami, i zlatne medalje. Postao je poznata faca ne samo u svom mestu, nego u čitavoj Bosni. A u malom mestu kakvo je Gradačac, čovek koji ima zlatnu medalju u bilo kom sportu, on je maltene heroj tog grada. I možda su neke devojke to tako i doživljavale. Možda su iz tog razloga mnoge devojke trenirale fitness i dolazile u teretanu gde je Nermin bio poznati trener, da bi ga upoznali i da imaju kontakt s njim.
u tim nekim poznanstvima najverovatnije je tako upoznao i Nizu. Ja to sada sa sigurnošću ne znam, jer mi sada tačno ne znamo ništa o tome kako je počela ta njihova ljubavna i kobna veza. Jednostavno, to najverovatnije zna samo Nizina majka i rođena sestra i tetka koju je Niza obožavala. Ja sada sa sigurnošću ne mogu da tvrdim koliko je sada Sulejmanović voleo Nizu, ali iz nekih izjava njegovih trenera koji su ga spremali za ta takmičenja, oni kažu doslovce da je Sulejmanović govorio da se on zabavlja sa Nizom, da je to onako neka leteća veza i da ta veza nema budućnost, da on ne planira da sa njom započne bilo kakav ozbiljni život u smislu bračne zajednice, čuvanja dece i tome slično. Da li je Sulejmanović stvarno to izjavljivao, ja stvarno nemam razloga da sumnjam u ono što kažu njegovi prijatelji i treneri, ali generalno mi se ne uklapa sada on u tu nekakvu priču nekog mačo zavodnika, mafijaša na glasu, sportiste na glasu, malte ne čoveka koji može da uradi bilo koje krivično delo na teritoriji, pa slobodno mogu reći, cele Bosne i Hercegovine, a i Srbije, i da bude zaštićen kao beli medved. Jer nemoguća misija je da vi budete hapšeni kao pripadnik neke organizovane grupe, da se krećete Evropom na raznorazna takmičenja iz bodybuildinga, da osvajate medalje, a da ne budete pod budnim okom operativaca koji rade po liniji suzbijanja narkotika. Ja prosto ne mogu da verujem da Sulejmanović nije bio pod prismotrom i bosanske policije iz ovih odeljenja koje se bave tim poslom. Zapravo, šta hoću da kažem? Da čovek koji ima toliko javni nastup i bes prema policiji i koji ne krije to, već javno priča da najviše na svetu mrzi policajce, koji se bavi kriminalnim aktivnostima, koji za to nema ni jednu presudu, čak ni za ono prebijanje policajca u Tuzli, liči mi na čoveka koji zapravo radi za neku službu. Na koji način, to samo znaju pripadnici službe i određena lica tipa Nermina Sulejmanovića. Moram da kažem da je Nermin Sulejmanović ili bio jako ludo hrabar čovek ili vrlo inteligentan i namazan čovek. Jer biti u ekipi momaka koja kad tad zaglavi veliku zatvorsku kaznu, a vi ste stalno na slobodi, boga mi, ne znam šta da kažem. Zaključite sami. U nekim evropskim prestonicama takvi ljudi obično vole da melju meso. Za čiji interes i po čijoj porudžbini, to samo oni znaju. I oni koji vole da jedu roštilj, naravno. Nermin Sulejmanović ulazi sa Nizom u vezu, kako je rekao, ne planira ništa ozbiljno, ali boga mi, ona ostaje trudna. Žive zajedno, naravno on kao glava porodice brine se o njoj, Niza vredno radi u firmi konfekcijskoj, donosi novac, funkcionišu, ali njihov život nije lak. Naime, Nermin ima stalno neka ročišta, što zbog raznoraznih nasilničkih ponašanja prema pripadnicima službe, što zbog sitnog ili većeg dilovanja droge, ili recimo i zbog jedne malo veće prevare od 75.000 evra, gde se sudio sa jednim biznismenom koji je zapravo turski državljanin, ali je poreklom sa naših prostora. Tipičan sociopata. Stalno se nešto žali, te zeznuo me ovaj, te zeznuo me onaj, taj je kriv što mi
ne živimo bolje od ovoga. Svi koji su oko mene, oni me mrze. Imam samo par ortaka u koje mogu da imam poverenja. Ne znam šta da ti kažem, Niza, ali svet je totalno pokvaren. A ja sam za izdaju spreman i da ubijem. I sada, naravno, Niza je u drugom stanju, pokušava da sve to shvati na pravi način. Ona je dobro iznela svoju trudnoću. Početkom novembra 2022. godine Niza je rodila devojčicu. I tog dana kada je rodila dete, ona je na društvenim mrežama stavila objavu da je to najvažnija stvar koju je ona uradila u životu i da je tog dana zapravo bila najsrećnija, što je i normalno za jednu majku. Dakle, žena koja je bila srećna što je rodila dijete, srećna u iskustvu majke, jer dijete je svako po defaultu radost, čisto nepokvareno, nije ga matrica uzela sebi. Dakle, to je sreća, to su lijepe frekvencije, to je ljubav, a ne da završiš na kraju kao na onom snimku zbog jednog takvog debila i buzdovana. Ali opet moramo da se zapitamo da li je to stvarno tako i da li iz ove objave možemo da zaključimo da je Niza zaista jedna presrećna žena i da li Niza zapravo pokušava samu sebe da uteši. Ja mislim da je ovo drugo realnija priča. Niza je zapravo oduvek želela da bude majka. Nadala se ona da će to biti čak i ranije u njenom životu i da će imati puno dece. Zapravo, rođenjem ovog deteta, Niza je celu sebe posvetila ovom detetu. Shvatila je smisao života. Više njoj nije ni bilo bitno kako izgleda, da li se koji kilogram ugojila ili ne, da li neko gleda njenog Nermina tamo u teretani dok on trenira sa tim devojkama koje dolaze tamo da bi bile u top formi. Ništa joj više nije bilo bitno osim njene ćerkice. Ona je zapravo želela da njeno dete odrasta u jednoj srećnoj i sređenoj porodici. Sad, moramo da se zapitamo da li je Nermin možda slučajno bio ljubomoran što posle rođenja deteta ne dobija više toliko pažnje kao ranije od svoje žene i da li je njegova narcisoidnost došla do izražaja tako što je postao ljubomoran na sopstveno dete i tražio je maltene u bilo kojoj nebitnoj situaciji izgovor kako bi se posvađao sa Nizom. I neretko je znao i da je ošamari. Boga mi, počeo je da pokazuje svoje pravo ja. I Niza je postala žrtva nasilja u porodici. Zapravo nasilja nad ženama od strane svog emotivnog partnera, zapravo nevenčanog supruga Sulejmanovića. Ja mislim da je cela figura ovog čoveka bilo jedno lažno predstavljanje istog. A zašto to mislim? Nermin je zapravo bio jedan narcis. On je jedna bitanga. On je čovek koji je u tom sportu ne hteo da bude najbolji zato što je shvatio smisao tog sporta, bodybuildinga. On je hteo da izgleda najbolje. Na tim fotografijama se vidi kako se on trti, gleda svoju pozadinu, stalno nešto po tim ogledalima, gleda te svoje mišiće pune steroida i ko zna kojih hemikalija. Siguran sam da i kad je prolazio pored onih izloga u gradu kada ide gradačcem, da se zagledao u svakom izlogu i da je čak možda pućio i usne kada prolazi. Nemojte me pogrešno shvatiti, ali imam utisak kada gledam te njegove neke objave kao da je bio ljubitelj muškaraca, a ne žena. Naravno, možda grešim, možda je on zapravo bio dobar ljubavnik, ali ja nešto sumnjam u to, s obzirom da steroidi loše utiču na muškost i dovode čak u nekim slučajevima do totalne muške seksualne disfunkcije.
Drugo, muškarac koji je dobar ljubavnik, on ne tuče svoju ženu. On je srećan, on nema razloga da tuče svoju ženu. A Niza je trpela te njegove šamare, nažalost, u početku. Nikome ništa nije govorila, jer smatrala je da dete treba da ima oba roditelja. Ona je njemu to opraštala, a to je zapravo bila velika greška. Videli ste i sami šta se desilo na kraju. A ja sam siguran da je Nermin pre prvog šamara vređao svoju suprugu, da je omalovažavao ne samo nju, nego celu njenu porodicu, da je nazivao ko zna kojim pogrdnim nazivima i imenima. I cela ta priča je ušla u jedan začarani krug iz koga nije videla izlaz. Niza je zapravo više puta prijavljivala Nermina za nasilje u porodici, ali iz straha od njega ona je te prijave, nažalost, povlačila. A kako zapravo to izgleda? Nermin nju išamara, Nizima pozove policiju i kada dođe patrola, ona iz samo njoj znanih razloga kaže pripadnicima policije da nije to ništa bilo strašno, da je bila samo neka onako nebitna svađa i da je muž nije tukao. I oni odu. I protiv Sulejmanovića opet nema prijave za nasilje u porodici. Najverovatnije je Sulejmanović izricao neke vrlo opasne pretnje po njen život i ona je iz straha povlačila i te prijave. I sve je ona to trpela do 3. avgusta, kada ju je Nermin tako krvnički pretukao. Znači nije tu bilo par šamara, nego je to, boga mi, bilo ko zna koliko šamara i kakvih još batina uz to. I Niza je tog trenutka videla sopstvenu smrt u njegovim očima. I videla je da je on spreman da njoj u svakom trenutku malte ne otkine glavu. Shvatila je da on nju zapravo mrzi. I odlučila je. Uzela je svoje dete i otišla je kod svoje tetke. Ona je počela da živi u kući svoje tetke i za to niko nije znao osim policije, jer je Niza iz tetkine kuće otišla pravo u policiju i prijavila je Nermina za nasilje u porodici i objasnila je na koji je način sve dobila batine i koje pretnje opasne po njen život. Ona je prilikom prijave tražila da se Nerminu odredi i mera zabrane prilaska njoj i bebi. I samo je policija znala da je ona bila u kući svoje rođene tetke. Međutim, postupak koji je trebao da se povede protiv Nermina, on je od strane suda okarakterisan kao ne tako opasan i sudija Lejla Numanović je donela odluku da nema potrebe da se Nerminu izriče mera zabrane prilaska Nizi i detetu. Procena suda je procena suda i Niza tu nije mogla ništa da učini. On je danima išao i raspitivao se gde bi mogla da bude njegova Niza sa detetom. On je zapravo bio besan što je Niza otišla sa detetom i imao je utisak da mu se ceo gradačac zbog toga smeje. Prosto je poludeo od svoje sujete i od besa i počeo je ne da traži svoju suprugu i dete da bi ih vratio kući, nego je krenuo malte ne u lov da bi je ubio. I nekomu je na opšte iznenađenje, moje lično, javio gde se nalazi Niza. I kada je ovaj podatak isplivao u javnost, svi su mislili da je to njemu javio neki ortak iz policije. Ali ako neko toliko mrzi policiju, odakle mu onda ortak u policiji? I ja sam od samog početka znao da je to najverovatnije u pitanju neka žena. Neka službenica
iz policijske stanice za koju sam ja verovao da je neka njegova dalja, recimo, rođaka. Međutim, na kraju se ispostavilo da je to zapravo bila jedna mlada žena, zapravo jedna zgodna policajka koja je sigurno bila redovni posetilac njegove teretane i trenirala je fitness. Da li su sada oni trenirali i nešto drugo pored fitnessa, ja to sada ne znam. I znam, kao i maltene cela štampa, puno ime i prezime ove mlade žene, ali ja ga neću sada izgovoriti. Ona je javila Nerminu Sulejmanoviću tačnu adresu gde se nalazi Niza sa detetom. Nadam se da će ova osoba zbog odavanja službene tajne snositi i posledice koje su zakonom predviđene u Bosni i Hercegovini za tu vrstu krivičnog dela. Također, ako je Nermin imao tu saučesnike u smislu da mu je neko dojavio gdje se njegova nevjenčana supruga krije, taj će da nosi život Nizame na svojoj duši dok je živ. Dakle, treba prestati raditi zlo generalno. Jer ako je on imao saučesnike u tome, onda će duša tog njegovog saučesnika također da bude krivac, da nosi to na energetskim frekvencama do kraja te svoje inkarnacije, do kraja tog života. I šta se sada dešava dalje? U petak 11.8. ujutru u 9 časova Nermin Sulejmanović svojim BMW-om odlazi na navedenu adresu u kuću porodice Pamuković i tamo pronalazi Nizu sa detetom. I prilikom dolaska na navedenu adresu, kuća porodice Pamukovića, Nedim Pamuković pokušao je da spreči Sulejmanovića da uđe u kuću, međutim, na tremu ispred kuće Sulejmanović poteže pištolj na Nedima i puca u njega. Na sreću, on je ovog mladića samo ranio. Nedim je pao, nije mogao više da pruži bilo kakav otpor. Sulejmanović ulazi, Nizimu hvata za kosu, izvlači je iz kuće, uzima i bebu u drugu ruku, odlazi do svog automobila i na silu ubacuje Nizu u automobil, stavlja dete, zatvara vrata, ulazi i on i velikom brzinom odlazi u nepoznatom pravcu. Ranjeni Pamuković za to vreme zove hitnu pomoć i policiju i prijavljuje šta se desilo. Međutim, Sulejmanović ne odlazi svojoj kući, već je unapred pripremio lokaciju gde će odvesti otetu ženu i dete. Zapravo, to je bila jedna vikendica u mestu Sibovac u vlasništvu Adija Šakića, inače optičara iz Gradačca, koji se u tom vremenskom periodu nalazi sa porodicom na letovanju. Pretpostavljam da je on ovu vikendicu odabrao zato što je okružena šumom i njivama, udaljena je dosta od sela i posebno od Gradačca i znao je da se vlasnik nalazi sa porodicom na letovanju. I znao je da ga na tom mestu niko neće tražiti. Po dolasku na vikendicu, Sulejmanović počinje odmah krvnički da tuče svoju suprugu. Niza je zapravo dobila takve batine da ju je ovaj monstrum maltene izobličio. Ona nije ličila na sebe. Govorio sam također u podcastu o tim rahu frekvencijama, vezama reptilskog karaktera. Kada jedna osoba želi da napusti drugu, onda ova druga ne želi to da otpusti, a u stvari to je šablon života. Jedna veza se završi da bi druga započela. Sulejmanović je tuče pištoljem po glavi i po licu, pesnicama i kako god je stigao, čak ju je i šutirao. U jednom trenutku je Niza dobila takav udarac u predelu vilice da se čula lomljava njene vilične kosti.
žena nije mogla više ni da stoji. Sedela je nemoćno na tremu ispred vikendice i slušala je kako ovaj monstrum viče na nju i preti joj. I slušala je plač njihove bebe, koja je u tom trenutku bila stavljena na beton u jednoj lokvi krvi, gde je samo par minuta pre toga nesrećna Niza ležala dok ju je njen suprug tukao nogama i pesnicama u predelu lica, glave i drugih delova tela. Zapravo nije bilo mesto na njenom telu koje nije primilo udarac. I da bude sada monstruoznost još veća, Sulejmanović je odlučio da celu ovu horor priču prenosi na društvenoj mreži Instagram. I u početku ljudi prosto nisu mogli da veruju šta gledaju. Taj snimak sam gledao i ja. Prosto nisam mogao da verujem da gledam takav horor. I onda je Sulejmanović, dok je sve to snimao svojim telefonom, rekao, sada ćete da vidite i ubistvo uživo. Repetirao je pištolj i pitao je, ajde reci sada kurvo, zašto si me prijavila policiji? I ona je jedva izgovorila onako slomljenom vilicom, iz straha, bojala sam se za sebe i dete. I ovaj čovek, ako uopšte može da se tako nazove, prislanja maltene cev na čelo i ispaljuje metak u njenu glavu. Njena glava je samo napravila trzaj od siline udarca metka i ostala je tako nepomična. U tom trenutku live je pratilo nekoliko stotina ljudi. Uglavnom su komentari bili nemoj je ubiti, čoveče, smiri se, da li si normalan, unormali se. Međutim, bilo je i onih komentara koji su ga podržavali i podstrehivali u ovome što je naumio. Čak 40 osoba je podržalo ovaj bezumni čin. Policija Bosne i Hercegovine je naravno te ljude privela i protiv njih će se voditi krivični postupak za krivično delo podstrekivanja. Ja sada nemam pravu reč da opišem užas kako je sve to izgledalo, ali prema nekim zvaničnim podacima ovaj video zapis je videlo 12.000 ljudi dok nije skinut sa Instagrama. Ja naravno imam ovaj snimak, ali ne pada mi na pamet da pokazujem bilo kome ovaj bezumni čin i jedno šejtansko ponašanje jednog monstruma. Onaj snimak koji je izašao, to je toliko brutalno da nije za ljude slabijeg srca definitivno. Ponašanje ovog Nermina, ovo je klasično buzdovansko ponašanje koje je za svaku osudu. Kolektivno ludilo na ovoj planeti neće ni prestati dok ljudi koji oponašaju gorile po tim teretanama i sprovode neku silu, dok je rezultat takvog stila života agresija, konflikt i ubijstvo. Šta se dalje dešava? Nermin ulazi u svoj automobil, ostavlja dete da leži na betonu u lokvi one krvi i prilikom odlaska on znači snima svoju mrtvu ženu i dete kako plače i kaže ako neko ovo gleda neka dođe i spasi dete. A on ulazi u svoj automobil i velikom brzinom odlazi u pravcu Gradačca. I dok je išao ka Gradačcu, on je i dalje bio u lajvu i govorio je kako ide sada na jedno mesto kako bi ubio neke dušmane. Po dolasku u Gradačac, u centru grada, pored firme porodice Onder, u parkiranom automobilu zapazio je mladog Denisa Ondera, izlazi iz BMW-a, prilazi njegovom automobilu, vadi pištolj i puca u nesrećnog mladića. Na zadnjem sedištu sedela je njegova majka Harisa, puca i u nesrećnu ženu. A onda, čuvši pucnjeve,
iz radnje istrčava otac Džengiz, koga Sulejmanović takođe ubija iz pištolja, da bi prilikom tog dešavanja naišao i službeni policijski automobil kojim je upravljao policajac Husein Kotorić, u koga Nermin takođe puca i ranjava ga. Nermin seda u svoj automobil i pošto je video da nema dovoljno municije, odlazi u radnju koja se bavi prodajom opreme za lov i ribolov. I po ulasku od prodavca Hasana Jašarevića traži da mu isti proda municiju za njegov pištolj. Naravno, pošto ga je prodavac video svog krvavog, rekao je u redu, evo daću ti odmah kutiju municije i dao mu je takozvanu startnu municiju. Svih 6 kutija, koliko je Nermin Sulejmanović tražio. Odmah po Nerminovom izlasku iz radnje, Hasan je uzeo svoju lovačku pušku i napunio je iz straha jer je očekivao da će se Nermin vratiti kada bude primetio da je municija lažna. Na svu sreću, Nermin se uopšte nije vratio. On nije ni primetio, bacio je znači na mesto suvozača kesu sa kutijom municije i otišao je u nepoznatom pravcu. U tom trenutku policajac koji je bio ranjen dao je uzbunu u celom gradu. Policija je odmah pozvala specijalce iz Tuzle i iz Sarajeva. Dolaze u Gradačac i nastaje pravo opsadno stanje. Sve se to dešava negde oko 13 časova. Nermin se u tom trenutku nalazi u napuštenoj farmi Lednička dolina, koja je nekada služila za uzgoj rasnih krava muzara i pripadala je jednoj propaloj zemljoradničkoj zadruzi. Znači, na farmi nije bilo nikoga. Odatle on ponovo počinje live i priča kako je ubio 3 ljudi. Ranio sam, kaže, i 1 ženu, ubio sam svoju ženu, ubio sam 2 dušmanina i nisam siguran da li sam ubio policajca. Siguran sam da sam ga pogodio, ali se nadam da je umro. Ako neko zna da li je policajac umro, neka mi neko javi. Pogledajte šta je ovde izjavio. Ali nije ovo... Nisu moja prva ubistva. Mislim, nije mu prvo ubistvo. Najverovatnije se radi o nekim nerešenim slučajevima, ali generalno trebalo bi da se policija pozabavi i ovim delom priče. Naravno, od silnih lajvova, uz pomoć tehnike, Nermin je lociran. Zapravo, lociran je signal njegovog telefona i policija je opkolila ovu farmu. I pored njegove velike želje da nastavi svoj krvavi pir, Nermin je bio primoran da izvrši samoubistvo, jer je shvatio da u stvari nema više ni municije. Provalio je odmah čim je otvorio kutije da se radi o startnoj municiji i da on zapravo ima samo još par metaka. Taman da izvrši samoubistvo. I to je i uradio. I u celoj ovoj priči, da ne budem pogrešno shvaćen, to je jedino ispravno što je ovaj čovek i uradio. Ovaj događaj ostaće upamćen po tome da se jedan strašan zločin, jedan femicid, prenosio uživo, da su, nažalost, mnogi koji su gledali taj live i podržavali ovo što je Nermin Sulejmanović uradio, i po tome što su njemu doprinele na neki način i 2 žene koje sam u toku emisije spomenuo. Ovaj događaj neće biti skoro zaboravljen zbog svoje monstruoznosti. O njemu će se tek pisati, najverovatnije će psiholozi raditi i neki stručni rad i doneti neku analizu i zaključak svega ovoga,
zašto se ovo desilo, ali ipak smatram da je jedan neprofesionalni rad nekih institucija doprineo da sve ovo ima na kraju ovako krvav epilog. I treba da nam bude opomena svima u regionu da ovako nešto može da se desi u bilo kom gradu. Ako institucije ne rade savesno ono za šta su postavljene i plaćene. Mnogi su komentarisali da je sama kriva za to što joj se desilo. Međutim, to je suludo, jer u ovoj priči može biti kriv samo nasilnik i ubica i njegovi pomagači i niko drugi. I nemoj da bi slučajno neko na osnovu njegovog primjera isto to uradio ili slično. Jer tako ćeš samo sam sebi napraviti loše ime za sebe, loše posljedice, lošu karmu i bit ćeš spominjan kao zadnje đubre. Dakle, ponovo trebamo svi raditi na zajedništvu, na zajedničkim projektima, na saradnji, na ljubavi, na tako ljepšim principima u životu. A ovo apsolutno ne treba nikom. Potrebno je se ustabilizirati, potrebno je, dakle, živi lijepo, a ne da te mora sankcionisati neko ko vodi državu, to jest tu hobotnicu koja drži sve konce života u svojim rukama. Dakle, trebamo živjeti lijepo u slozi i ljubavi, a ne u agresiji to, jer jednom to mora da prestane. Ako ne prestane, onda čemu život? Ja sam prosto zapanjen kakve komentare žene pišu o ovom slučaju. Pa da li ste normalne? To može vama sutra da se desi. Mislim, ja stvarno ne razumem, jer žena ako opravdava ovako nešto, ona bi opravdala istu tu situaciju ako bi ona bila u pitanju. Kako može žrtva da bude kriva za ono što joj se desilo? Ovaka monstruoznost do sada nije zabeležena i nije viđena u ovom regionu. I treba da nam služi kao pouka, jer svaka žena koju muž tuče izgleda kao nesrećna Niza na onom snimku, od koga se, Boga mi, ledi krv u žilama. Nažalost, verujem da je ovaj snimak nekim muškarcima najverovatnije poslužio kao metoda zastrašivanja njihovih žena. U smislu, evo pogledaj šta se desilo Nize, ako ne budeš bila poslušna, proći ćeš isto kao ona. I takvim muškarcima ja bi samo želeo da ostavim jednu poruku. Jedne narcisoidne mater i u te vaše narcisoidne završit ćete na psećim grobljima kad tad. Bitange jedne, vi ste jedne obične nule i kukavice i niste zaslužili da imate ženu. A ženama bih poručio da strogo vode računa sa kim ulaze u bilo kakvu vezu. Jer onaj koji je maltretirao bilo koga zbog bilo čega, sutra će maltretirati i vas. I za razliku od nekog ko može da promeni kafanu ili možda grad iz straha od siledžije, vi ste sa njim u braku. I obično je izlazak iz takvog braka sa nogama napred. Svaku vrstu komentara koja bude sadržala bilo kakav vid uvrede prema nesrećnoj Nizi neću objavljivati, unapred da znate. A mi se vidimo u sljedećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.